Da stisni prstom u osam strane. Gdje? Bilo gdje ti bilo. Bilo ja, mogla sviđan. Eka. Au, draga nena. U tebe sihre priko sihira. Pa tebe ne mogu strugat šmik papirom, čovječe. Jevo te životi. Ne mogu te lopetano se strugat, ali ima ti spasa. Ima. Ima, znaš šta trebaš. Šta? Trebaš naći poljski WC. Ja. Ono kristerče što se peru šupci u, ono, u halu, znaš. Ja, ja. I uzmi to i prcaj se svaku noć. I gote zasvrbi ti se naprcaj s otije. Ja, ja. I svaku noć. A ne svrbi me niđe sine. Prije spavanja. Ne svrbi me sine niđe. Gite zasvrbi, zasvrbit će te. Ona, i svaku noć prije spavanja udaraj se čvoku ovako i viću, udri miću po glavicu, udri miću po glavicu. Ja, ja, to mi je unuk sine mićo. Ima da skineš sihr sa sebe. Evo vidi Belaja, vidi zla. Jaj, vidi zla, vidi zla. Vidi Belaja do jaja. Do jaja Belaja.